Jedan od najčešćih problema zbog kojih ljudi odlaze kod gastroenterologa je takozvani sindrom nervoznih creva. Da li zato što je sve više nervoznih ili zato što se mnogi, kako kažu, nerviraju stomakom, ovaj problem svakako nije retkost. Kako se otkriva i leči, pomoći će nam da shvatimo pukovnik dr. Dino Tarabar, gastroenterolog Vojne medicinske akademije. Profesore, dobro nam došli. A moja draga koleginica Tamara Grujić dugo nije znala da ima sindrom nervoznog stomaka. Gospođa nervozna creva. Jel da? Doktore, kažu da su creva drugi mozak u stvari i da oni koji se nerviraju glavom, da se nerviraju i stomakom, ali se ne nerviraju isto. Neki imaju gasove, neki imaju bolove, neki imaju dijareje, a neki imaju zatvor, jel tako? Odlično, pripremili ste se za emisiju, svaka čast. Ali... Kad govorimo o jednoj populaciji kao što je Srbija, otprilike 10-15% cele populacije ima te tegobe. Praktično svaki peti od 10 koji dolaze na pregled dolaze zbog tih tegoba. Znači, to je apsolutno jako veliki broj. A onda dolazimo do drugog apsurda. Koliko god je to čest razlog dolaska kod lekara, to je istovremeno i najčešće promašena dijagnoza i dugo godina pacijenti znaju da lutaju dok ne dođu do prave dijagnoze. Toliko je široka lepeza tegoba koje mogu da daju da se onda vrlo lako zaluta i pomisli da se radi o tegobama strane želuca ili debelog creva, ali organskog porekla. Ranije se smatralo da praktično pražnjenje i odlazak u WC smanjuju tegobe. Međutim, shvatili smo da to uopšte nije tačno. Da neki pacijenti i posle pražnjenja imaju čak još veće gore tegobe. Tako je. Tako da po novoj klasifikaciji minimum je da vi imate bar jedanput nedeljno bol u trbuhu u posljednja 3 mjeseca. Ako je praćeno sa ili olakšanjem ili pogoršanjem nakon pražnjenja, poremećenim ritmom pražnjenja, ono što ste rekli da nekoliko dana nema stolicu ili da osoba ima nekoliko stolica dnevno, ili da ta stolica menja svoj oblik i konzistenciju. Dobro. Mi smo napravili celu nauku od stolice. Postoji takozvana briselska... Ja isto. Moram da priznam, meni je to glavna tema godina. Pa to je vrlo važno, jer ako neko ne ide redovno u WC, to zaista pravi problem, smeta, prosto smeta čoveku. I tekako, upravo zato što crevo koje ne radi, ne funkcioniše, puni se sadržajem, puni se gasovima. Da, da. A u pitanju nije nikakva organska bolest. U pitanju je poremećena funkcija rada creva. Mnoge stvari se tu mešaju. Ako ne tolerišete gluten, možete imati iste tegobe u celijakiji. Ukoliko ne tolerišete mlečni šećer, laktozu, možete imati iste tegobe. Ako imate helikobakter infekciju, imate iste tegobe. Gastritis, jel? Ne gastritis. I možda imate samo helikobakter infekciju koja može da nekontrolisanim svojim lečenjem ili ne lečenjem, ne eradikacijom vodi u karcinom želuca. A... Znači, jedno i drugo i treće, sve to ima vrlo slične tegobe. Tamara, kad je stomak počeo da šalje signale i kakve signale, pošto su, čuli smo, mogu da budu razni, jel? Ja sam probleme sa stolicom počela da imam kad sam bila vrlo mala. Dobro, znači, kao dete. Znači, uopšte nisam znala da li imam stres na poslu, jer nisam bila na poslu. Jedino ako me učiteljica u predškolskoj nervirala, od toga se baš ne sećam, ali je bukvalno od tada to krenulo. Međutim, to se pojavljivalo veoma retko. Trajalo je kratko, na par godina. U poslednjih 10 godina počinjem da imam ozbiljnije probleme. Tačnije, evo, sada kada si me pitala, pre konkretno 20, kada sam naglo počela da putujem sa horom. Dakle, ja sam primetila da kada menjam životnu sredinu, ja jednostavno, meni se poremeti odlazak u toalet. To je tako prvo krenulo. I jedno 10 godina to je tako mirovalo da bi pre jedno 8 godina počela da imam ozbiljan bol ispod leve dojke. Dobro. I naravno, šta čovek prvo pomisli? Odeš malo u hipohondriju, čime to negde oko srca. Jeste, ja sam 2 do 3 puta nosila holter, čak se ni ne sećam jedno u toku tog perioda, recimo između moje 32. i 35. godine, na svaki godinu dana, kada se taj bol naglo javljao. I međutim, nije bilo ništa već treći put. A kako to boli? Proba? Da, šta se dešava? To je jedna tupa bol, dosta jaka, neprijatno ti je. Sve vreme, zapravo posle smo došli do toga da je to bilo naravno zbog toga što su creva bila napeta, gasovi i tako dalje. Kardiolozi već treći put mi ljudi kažu, gospođice, sa nemojte dolaziti više. Možda glavu da pogledate, ali sa srcem je sve okej. I zaista se to sporadično javljalo. Ja sam onda stolicu regulisala čajevima. Dobro. Dok onda... Ali pomažu čajevi?
Odnosno, jesu li pomogli? Pa pomažu da ideš u toalet, ali ono što bi rekao doktor koji čajeve vrlo ne voli, svi laksativi suštinski remete konzistenciju stolice. Odnosno, stolica nikad nije normalna kada piješ nešto što, zahvaljujući čemu... Se odlazi u WC. Jeste. Kod ljudi kao što je ona koja preterano reaguje i što je tipično za žene da reaguju stomakom na stvari oko sebe, upravo to što gutate, te negativne emocije, ono što ne želite da izbacite ili ne možete napolje, negde mora da završi. Ili emocija je kao energija, ona je neuništiva, ona negde mora da izađe. Ako vi ne izbacite napolje, ne izvičete se, ne izgalamite, ne isplačete, ona će završiti u vašim crevima i poremetiće funkciju creva. Ali, ona više neće raditi kako treba. Ne shvatate koliko ja vičem. Ja vičem, ja sve iz sebe izbacujem. Očigledno osim... nedovoljno. I ovo je Da, to je ta suština što ona zbog takve preterane osjetljivosti više nema i normalnu peristaltiku. Nego se grče, jel? Upravo se stegnu i stoje. A šta se dešava između dva stegnuta dela? Dobro. Sadržaj gasovi se šire. Ne mogu da prođu ni jednom ni drugom smeru. I to boli. I to se širi. I to boli. I to boli sve dok se negdje ne pusti. Ako pustite dole, dobijete stolicu ili gasove, osjetite olakšanje. Na isti način i kad vratite gore. Ako neko podrigne to. Znači, sve zavisi na kojem nivou je stop. Jer pogrešno neki ljudi to zovu nervozni kolon ili... Debelo crevo, da. Ne, to se dešava na svakom nivou digestivnog trakta. Pomenuli ste podrigivanje. Kako to može da bude simptom nervoznih creva ako znamo da se problem dešava u crevima, ne u želucu? Ne, pa dobro, taj vazduh ne dolazi iz želuca, samo prođe kroz želudac. Dobro. On dolazi iz creva. Dobro, vraća se. Vraća se. Ili ide gori ili ide dole. Upravo zato, to je ta kontraperistaltika koji vrati taj gas nazad. A najčešća posljedica preterane količine gasa je u mnogim stvarima. Prvo, preterano konzumiranje šećera, gde mi grešimo. Drugo je što ljudi ne žvaće, oni su zaboravili zašto imaju zube. Ljudi jedu brzo, živimo brzo, gutamo, pričamo kad jedemo, kad se najdemo vazduha i eto ga gas unutra. I vrlo često legnemo posle jela. To je tek poseban problem da se legne, pogotovo kad se najde mnogo ugljenih hidrata i masti i uveče, i legne. To je najgora moguća stvar i maltretiranje želuca i creva. Tamara, kako se ti hraniš? Pa, na terenu veoma... A stalno si na terenu? A uglavnom sam na terenu. To je... Vrlo je zahtevno voditi računa o sebi kada nemaš kontrolu ti nad kuhinjom svojom gde ti nešto spremaš. Pritom ja znaš da idem po Srbiji gde ne idem po luksuznim hotelima i gde možeš da izvoljavaš spremite mi ovo ili ono. I onda se trudim da sama nosim od kuće. Ali suštinski svodi se na sirovo voće i povrće, na gotovo isključivo ishranu bez mesa ili meso kuvano u supi. Moje omiljeno jelo inače jeste supa, tako da je meni prosto, ja sam sebi zadala zadatak da za ručak i za večeru moram da jedem supu. Kašikom. Zapravo tečno, kašikom. U suštini jedna ishrana i da, naravno. Moj pregled, ja dolazim kod doktora potpuno sigurno da ću da radim kolonoskopiju. Sad ja to definitivno otkrila sam na internetu i mnogo mi se sviđa ovo, doktore, što ste rekli da to nije iritabilni kolon. Mnogo me nervirao taj izraz, nego nervozna creva nekako zvuči blaže malo, znaš. I ja kažem, doktore, mi ćemo da radimo 100% kolonoskopiju. On me gleda dobro, zašto, ja sve objasnim, lezite, legne, ispipa. I ovako kaže, ljuto, obavezno. Dobro, kaže, slano, kako da ne. Dobro, kaže, šta je bilo? Alkohol, naravno. Cigarete, ja kažem, naravno. Šećeri, pa podrazumeva se, on kaže, fantastično. Pa to, pa ne može bolje da bude. Kako ti dobro sve uradila da ti spadaju treba. Fantastično, ništa, prvo krv, prvo stolice, prvo sve. I naravno, ustanovimo zaista, prvo s nekoliko pregleda i razgovoru mi sve šta je i kakva crna. Kolonoskopiju. Izbjegla si kolonoskopiju. Nije hteo da mi radi doktor, nema potrebe. Doktore, šta je potrebno uraditi da biste vi kao gastroenterolog rekli da ovo je dijagnoza nervozna creva? Sve zavisi ko sede ispred vas. Takve iste tegove može da vam da, kao što je ona u 19. 20. godini počela da ima, takve iste tegove neko da vam dođe sa 55 godina. A to nije isto? To uopšte nije isto. Znači, da li ja u njenim godinama od 19-20 godina i u toj populaciji koja najčešće dolazi sa tegovama, treba da razmišljam da je karcinom prva stvar koju treba da isključim.
Ne. Ali kad neko ima preko 50 godina, potpuno obratno. Meni je prvo što treba da isključim karcinom. I onda je potpuno drugačija priča u dijagnostici i što treba da odradim. Zato ja kod nje nisam insistirao da radi kolonoskopiju kad sam video potpuno normalne nalaze, da nema anemiju, da ima sve parametre koji govore da je praktično ništa ne fali. A koje analize ste radili? Šta se inače radi? Ne radi se mnogo. Sedimentacija, krvna slika, CRP, gvožđe, feritin, kalprotektin u stolici. Šta je to? Dakle, da se i stolica pored krvi. Obavezno. Sedimentacija da nema upale. Krvna slika da nema anemije. CRP da nema upale. Gvožđe, feritin da nema anemije. Jer karcinom ide i sa anemijom, i sa znacima hronične upale, i sa lako povećanom sedimentacijom. Sve je to u redu. A vrlo često i sa krvarenjem u stolici? Krvarenje u stolici, da. Međutim, imate vi karcinome koji ne krvare i pacijent ne mora da ima uopšte krv u stolici. A da ima i tekako karcinom. I taj kalprotektin... I simptome koji liče na ove, jel? Da. Tako da neko ko dođe u 55. godini života, on će apsolutno prvo dobiti kolonoskopiju. Bez obzira na ove analize? Bez obzira na analize, zato što praktično kad nemate nikakvih tegoba, imate 50 godina, treba da napravite kolonoskopiju. Jer ne zaboravite da vi živite u jednom okruženju gde svaki 20. stanovnik Srbije ima karcinom debelog creva ili će ga dobiti u jednom trenutku. Ili ne zna da ima. Da. Tako da mi živimo u jednoj maloj epidemiji karcinoma debelog creva i praktično je preporuka 50 godina plus morate napraviti i da nemate tegobe kolonoskopiju. Koliko puta, zapravo koliko često, jednom godišnje? Ne. Ako je nalaz uredan, to važi 10 godina. 10 godina? 10 godina. Zato što karcinom ne nastaje tako brzo. Da od polipa nastane do karcinoma treba 7 do 10 godina. Od čega su tolike karcinomi debelog creva? Šta se to promenilo odnosno na pre 20 godina? Pa nekoliko stvari. Prvo, živimo u hroničnom stresu. Drugo, hrana. Kažu crveno meso, ne nikako. To je to što stvara problem u sebi. Ne, to nije tačno. Nije tačno? Ne. Znači, crveno meso, zašto da ne? Kuvano, teletina, kao što je njoj preporučeno, junetina, kuvano. Ali koliko? 150 do 200 grama dnevno. Ne više. A ne pola kila polenica. Šta mi kad odemo u kafanu i pojedemo kilo, kilo i po pečenja? Butkica. Oj. Par litara alkohola popijemo, pritom se puši i tako dalje. Pa se sve to na kraju zasladi sa dobrim slatkišima. To je, ko da ste progutali kašikaru. A alkohol u kontra? Ma fuj! O, Bože! Ma fuj, ko to voli? Svašta. Gojaznost, kao posljedica svega toga, gojaznost je hronična upala. Hronična upala je prvi korak ka karcinomu. Ja sam gastroenterolog, ja sam i onkolog, tako da... Bavim se tom problematikom. I psihijatar, doktore ste. Većina mojih pacijenata u početku kad se razbole sa karcinomom kolona su gojazni. Oni kasnije, tokom vremena, postaju sve mršaviji, ali su u početku svi gojazni. Ako je neko pre 50. godine dobio karcinom kolona, njegova deca su 10-struko više izražena riziku da dobiju karcinom, koji će biti mnogo agresivniji nego karcinom u 70. godini života. Da. I kad se tako neko pojavi sa simptomima, a ima roditelja koji je u 45. godini dobio karcinom kolona, mi njima kažemo da oni treba da pošalju svoju decu bar 10 godina pre nego što su roditelji se razboleli. Da upravo uhvatimo u tom periodu adenom karcinom sekvence koje traje 7 do 10 godina, da ga uhvatimo na nivou polipa. I da ga sprečite. I da ga sprečimo. Pogotovo kod takvih, mada su iznenađenja svakodnevno. Evo, upravo danas. Na današnji dan ja sam dobio na pregled ćerku moje koleginice koja ima 25 godina i koja mi je rekla da ima krv u stolici, ali uvek posle tvrde stolice i da je to jako sveža krv. I da liči na hemoroide, jel? Većina, svi bi rekli da su to hemoroidi. Niko u porodici nije imao karcinom debelog creva. Apsolutno niko. I ja sam zaista... Rekao, ha, to su sigurno hemoroidi, nema veze, ili je fisura, rascep sluznice, jer ti se dešava samo... Od tvrde stolice. Od tvrde stolice, ona kaže da sprema ispite, dugo sedi. Kad nema tvrdu stolicu, nema krvarenja, sve je okej. Međutim? Ušao sam kolonoskopom i na 7 cm našu polip od 1,5 cm. Kod devojke od 25 godina. Koji sluti na nešto loše. Koji bi mogao biti za godinu dve da nije viđen karcinom, 100%. O, Bože. Doktore, da vi ipak gvirnete u moje crevo. Ali ti nemaš krv u stolici. Tako da pacijent ne mora da ima nikakve tegobe. Čak ni tu krv. Nije. Ne krvari svaki karcinom. Toliko je to problem da mi kada dijagnostikujemo karcinom, svaki treći pacijent već ima metastaze u jetri.
Tako da je to vrlo lako može da se promaši i zato mi insistiramo kad neko ima 50 godina i da nema tegobe, dođite na preventivni pregled, odradite kolonoskopije i tad nalazimo ogroman broj polipa kod ljudi koji nemaju nikakvih tegoba. Ako je opet drugi oblik sa prolivima, to sad može biti sijaset drugih tegoba. Sa prolivima hoće da ide alergija na gluten, da isključite celijakiju. Uzmete onda i dodate uz ovo što sam nabrojio u laboratoriji, obavezno dodate antitela na transglutaminska antitela da vidite da nije alergija na gluten. Gluten, da. Ako dođe stariji pacijent, 50 i nešto plus godina sa učestalim stolivom, to već može biti nešto drugo. To može biti mikroskopski kolitis. Tu morate obavezno uraditi kolonoskopiju sa biopsijom. Također, karcinomi mogu da idu sa prolivima. Također, morate da potpuno drugačije pristupate. Znači, zavisi ko sedi ispred vas. Sad ovako kad nam pričate, sve može da bude, sve može da bude, a i ne mora da znači. Skoro zato tako, kod lekara. Ali zato. Zato kod lekara, da ne bi skrenuli u hipohondriju, ipak prevencija, da. Ishrana i doktor sa smislom za humor. Ja insistiram koji da pohvalite mog doktora, možda se nije izrazio, ali on je užasno duhovit, što je vrlo važno. Ljudi dođu preplašeni. Treba ipak doktori da te opusti, da te smiri. I da razgovara. I ne daj Bože da vidi nešto. A da, pa šta sam ja zaboravila? Pa ja sam letos radila ovu magnetnu rezonancu abdomena. Pa dakle, ja sam sve videla i nije ništa. Dobro. Sumnjala se na nešto, jel? Pa da. Pa ne daj Bože, znaš, uvek sumnješ na najgore. Ali kada radiš holter, kada radiš magnetnu rezonancu, umeđu vremenu nekoliko puta ultrazvuk abdomena, dakle svih organa. Sve čisto, da. I šta? I više posle 10 godina kažeš i krv ti je dobra, i gvožđe, sve ono što te plaši, više hoćeš da poludiš. Jesi li svih tih 10 godina posetila gastroenterologa? Nisam. I ispričala mu šta ti je? Nisam, zato što sam vezivala tu moju stolicu sa nervozom, sa ovim, sa onim. Zapravo podstakle me, moram da priznam, i malo mlađa sestra. Nama je genetika malo da smo slabiji na stomak. Moja baka imala probleme od skoro i sestra. Bila potpuno oduševljena sa doktorom i ja sam shvatila. I to tako nekako ide. Jel super, super je. Daj bre da odem i ja da i da popričam sa čovekom, da više presečem. Tako je. Tako da ne mogu baš da ti kažem šta je tačno bilo. Čak sam se ja pitala, Bože, posle pregleda, šta li je moguće da mi nikada nije palo na pamet da odem kod gastroenterologa, nosiš holter, ideš na magnetnu, radiš ultrazvukove. Sve samo ne lekar koji ti treba. Sve super, samo ne kao lekar koji ti treba, jer ja suštinski dugo patim od obstipacije povremene. Znaš, pa ti ne pada to prvo na pamet. Nemaš krv u stolici. Da, da. Kažem, ja opet sam možda pretrala sa ishranom, pa zato imam zatvor. Znaš. Kako da prepozna onaj ko ima ove sve tegobe, da to krvarenje ide od, recimo, neke povrede koja je napravila tvrda stolica i da je to možda hemoroid, a nije neki ozbiljni problem? Mi smo vrlo oprezni kad je u pitanju krvarenje. Do te mere da mi imamo običaj da kažemo svako krvarenje je karcinom, dok se drugačije ne dokaže. Da bi na taj način donekle preplašili pacijente da obavezno dođu na pregled. Dobro. To je jako bitno da shvate, da ne procenjuju sami. A pre te kolonoskopije, koliko toga može da vam kaže analiza stolice? Dosta. Pogotovo sad ovaj novi ovaj nalaz koji sam malo pripomenuo, kalprotektin, koji kad je normalan, je najbolji. Kalprotektin je jedan protein koji se oslobađa iz leukocita. Odakle leukocit u debelom crevu? Samo ako imate upalu, ali ide i kod karcinoma. Jer karcinom je hronična upala i oko njega uvijek ima leukocita. Kad se ti leukociti raspadnu, jer imaju svoj životni vek, oslobađa se protein, kalprotektin, koji mi završimo u stolici. Šta je uslov da vi možete za nekog pacijenta reći da ima sindrom nervoznih creva? Da su sve ove analize koje sam nabrojao normalne. Čiste kao suza. Sve mora biti normalno. Samo to može da bude, da kažem, dovoljno da kažete ok, ne gubi na težini, nema nikakve druge promjene, nema genetsku opterećenost, sindrom nervoznih creva. Nema godine, da, to je to. Okay. Tako je bilo i u Tamrinom slučaju. Tako je bilo u njenom slučaju. Međutim, kod karcinoma je kalprotektin lako povećan. I čim ga dobijete, već razlog više. Da. CRP kao znak upale također je lako povećan kod karcinoma. Nije drastično povećan kao kod ozbiljnih upalnih bolesti. Creva, bolesti, kao što je ulcerozni kolitis, kron. Kronova bolest. Ili kod običnog trovanja. Vi kod običnog trovanja hranom imate jako povećan i kalprotektin i CRP. Tako da to apsolutno ništa ne znači. Najbolji su ti rezultati kad su svi normalni. Dok ne sklopite
slaganje. Sve su to, tako je, upravo slaganje kockica. I kad taj pacijent meni dođe i ima ispade u tim analizama, ide na kolonoskopiju. Tamara, kako izgleda terapija? Uopšte postoji li neko lečenje i neka vrsta lekova koja si dobila da ti bude bolj? Jesam. Tri leka sam dobila i ishrana. I da dođem za tri meseca. I kako je posle ishrane koju si, nadam se, promenila? Pa znaš šta, ja moram da ti priznam kada sam u Beogradu slepo je se držim. Dobro. Međutim, kada sam na terenu, desi se da prosto imaš nekih ispada. Naravno, to nikada nije roštilj, to nikada nije tako nešto, ali to su možda neke stvari koje imaju više brašna nego što bi ja htela. Pa čak i čorba, koju ja ne bi možda tako, znaš, koju ja prosto ne bi kod kuće takvu napravila ili otišla negde, kupila i ako sam u restoranu ili tako dalje, ali naravno mnogo bolje. Pre svega, ne koristim čaj više koji sam koristila za zatvor, jel? Dugo godina, da. Da. Odnosno protiv zatvora. Protiv zatvora, da. Uvijek govoriš za zatvor, ali šta je protiv? Protiv zatvora, da budemo tačni. Znači, ništa ne koristim što bi me navodilo da imam stolicu, a imam je. Svaki dan, profesor. A lekovi? Koliko oni pomognu? E, ja sad to ne znam. Da li je sad to malo i placebo? Nije. Ili, ja sam se isto pitala, da li je zato što se slepo držimo ovoga, ima i lekove, jer to nisu, koliko sam shvatila, ozbiljni lekovi, nego nešto što ti jednostavno pomogne da malo pokrene peristaltiku. Ispod, ja tebe neozbiljno lečim sad. Izbaljite. Pa čekajte, sramota me sve vreme, jer ne mogu da se setim druga dva leka, kada se zovu. Dobila si probiotik, dobila si lek protiv spazma, protiv gasova. Protiv grčeva, jel? Tako je. Dobro. Nažalost, mi nemamo sve lekove u Srbiji, ali da, postoje lekovi koji su mnogo, da kažem, efikasniji od onih što mi imamo, ali ono što imamo takođe pomaže. I sad zavisi da li hoćete da kontrolišete obstipaciju, znači da podstaknete peristaltiku ili hoćete da zaustavite silan broj proliva. Kako se uopšte bira probiotik? Da li se on, znate ono, probate pa vidite ako vam odgovara, ako vam prija stomaku, nastavite, ili koji je parametar da izaberete probiotik? Prvo morate znati da ne postoji jedan probiotik za sve. Treba uvek tražiti one preparate da imate veliki broj sa velikim brojem različitih sojeva koji su žive i uvek kad kupujete probiotik pogledajte rok trajanja. Jer one rade kad su žive. A kako ja znam da je živo u kutiji? Pa neću ti mahne sigurno. Pa neće, doktore, zato i pitam. Kako da znam da je živo? Ako ga uzmeš u onome vremenu koji je roku trajanja, onda si okej. To je to. A kako da znamo da ima više sojeva u probiotiku? Piše na njima. Piše? Šta piše? Piše koji je laktobacilus ovaj, plantarum ili ovaj. Sve to piše. Ne treba svakom čoveku probiotik. I onda mi, uglavnom, da bi podstakli peristaltiku, najviše s pacijentima razgovaramo da unose onu hranu koja podstiče rad creva. Koja je to hrana? Ujutro, pura, palenta, kačamak, proja, mekinje u jogurtu, sveže voće i povrće. Mene spašava proja na terenu veoma često. Zašto celuloza? Zato što mi celulozu ne možemo da stvarimo. Celuloza privlači vodu, čini stolicu da bude kašastija. Čim uđe sadržaj takav u creva, on podstakne peristaltiku. Tera creva da radi. Voda. Ljudi ne piju dovoljno tečnosti. Oni ne znaju da treba se pije oko 2,5 litre tečnosti dnevno. Ali i tu ljudi greše. Oni uzmu pa popiju ovu čašu 2 deci na eks. Ne tako. Ako to popijete naglo, odmah, toko će se brzo da se izmokri. Treba piti 2 deci na sat, ali pogutljaj. Voće i povrće, dobro sažvakano. Presno. Ko vam brani da na poslu, ako sedite u kancelariji, grickate šargarepu ili koricu kupusa ili nešto, ili jabuku sa korom. Upravo da se ne ljušti. Tako da se ne ljušti. Dolazi ručak, uvek supa, uvek salata. Meso crveno, zašto da ne? To je izvor gvožđa. Ali kuvano. Ali najbolje bareno. Teletina, junetina, piletina, riba sa barenim povrćem. Svinjetina? Ako je krtina. Ali je dobra kuvana. Ona mora da bude rešpečena. I što je bitno, jedite polako, žvačite. Ja kažem pacijentima, i supa se žvaće. A kakve veze antidepresivi imaju sa lečenjem sindroma nervoznih creva? Velike. Velike? Velike. Jedan od upravo poremećaja suštinskih nastanka sindroma nervoznih creva je poremećaj lučenja hormona na svakom nervnom završetku debelog creva i tankog creva koji ima svoje peristaltičke talase. Da bi se taj peristaltički talas odigrao,
Vi morate na svakom nervnom završetku da lučite adekvatne koncentracije jednog transmitera, odnosno mnogih transmitera, ali jedan je jako bitan, a to je... Serotonin. Serotonin, hormon sreće. Čime se reguliše nivo serotonina? Antidepresivima. Upravo to. I to je jako bitno ja kad pacijentima kažem, ali to je jedna posebna subpopulacija pacijenata, uglavnom pacijentinja. Kome date antidepresiv? To su žene koje imaju uporan bol i pored terapije koju su dobili u prvom redu, znači oni lekovi koji popuštaju spazam, probiotici, savet za ishranu, pacijent se vraća posle mjesec, dva dana i žali se na i dalje uporan bol, kao što je nju bolelo. Nemam ja to. Nemaš više, meni, ali ne te treba, bolelo. Nemojte vas sreća. Ali ima oni koji se vraćaju sa bolom koji nije popustio. Bez obzira na lekove. Bez obzira na ove prethodne lekove. Znači, lekovi koji popuštaju spazam, pa probiotici, pa hrana, ne, kaže, meni i dalje boli. E, onda probate užasno antidepresive. Boli. E, onda antidepresivi, da bi se u stvari potpuno ponovo vratila normalna koncentracija serotonina na tim nernim završecima. Bože, to nisam napao. I onda crevo počne da radi normalno. Ali ne trebaju ti. Ne trebaju, ali vidi ovo je vrlo interesantno. Je bravo, Maro. Ali to je jako bitno objasniti pacijentu. Da se ne zloupotrebi. I da on kaže, čekajte, nisam ja došao kod vas zato što sam depresivan. I imam bol u stomaku. Jeste, a nemate pojma. Što mi dajete antidepresive? Ali je primećeno da su pacijenti jednom izvesnom merom, da kažem, depresivni koji pate od tegoba sindroma nervoznih creva. Tamara, koliko je sada dobro? Pa možda bi najbolje mogla da ti kažem, imala sam napade panike, brige zapravo, briga je najveća stvar. I hipohondrija i sad više nema. Barem oko creva, kada se razumije. I ne, bez antidepresiva i bez agresivnih lekova, jel? Tako je. Strah je veliki, pogotovo u tim situacijama kada se ne pomisli na to i krene u pogrešnom pravcu. Obećajte da ćete doći da nam ispričate priču o jetri. Obećam. Molim te, zovi me. Ja sam hipokondrična, ja i doktor, vidiš kako smo u tonu. A nismo se dogovarali da budemo u bojnom fazonu. Molim vas, doktor. Ali smo ispričali mnogo korisnu priču. Tamara, mnogo ti hvala na iskrenoj priči. Mislim da će ljudima vrlo koristiti naročito priča koju smo čuli od doktora Tarabara. Hvala vam, doktore. Hvala vama. Vidimo se ponovo. Trudite se da se što manje nervirate i glavom i stomakom. Nervoza nikada nije donela rešenje problema, naročito ne ovog o kome smo govorili.